je dao na kvizjevu nešto, da su njegovi slobodanovi nešto mene pljuvali. Sa nekog kao kopila, ne znam šta je bilo na pitanju. Ovaj, pošto sam rođena vambračno, dobro, i slobodan je rođena vambračno. A što ti lozi? Pa ne, mislim, ne znam zašto sam ja kopila, a on nije, i on je rođen vambračno, ne razumem kakve to veze, što nisu u braku. Ima veze s vezom. I ovaj, onda on dao izjavu neku, ovaj, ono kao da... Da, on kao otac, da, što ja jako cenim, zaista. Ne znam šta je... Ovo majko su isto tako kopila. Ma ne, mene niko u životu niko nije zezao. Što... Jako je ružno. Pa šta, nisu venčani, pa šta, kopila sam. Ja sam se zezala sa slobodanom kad smo bili kući nešto. Neko je nešto bilo na TV-u i rekli su nešto, američko neko stranje, neki film. I u tom trenutku tako neko dete zezi kopila. Ja kažem slobodanom, pa i mi smo rekao kopila. U onom filmu čitam, piše kopila. Rekao, ja vidim, ti ja sam rekao kopila. Ružno. Nisu nam venčani roditelji. Ove, ali to je totalno glupost, ovo, ja ne mislim što nemam nikakav problem sa time. Nego, ne znam šta, ne znam da su me nazvali kopile, rekao je mama, ružan neki izraz, nije tela nekada ništa. Možeš ti mala kopile, pa zato te zoveš. Ovaj, nisu rekli kopile. Isti u kukvi su ni tomo crglavani. Ne znam, možda i jesu, nije tela nekada ništa. Kuno evi. Znam koliki su, ali, ovaj... vama ko ti zasrte. Tebra sam su još veći. Znam da je dao neko izvoj, to cenim, zato što, ovaj, ono, kao stalo, kao moj... Ega, Jackson, baletan.